Drago mi je što ima značaj broj današnjeg, mislim da je to odlična poruka. Dve ključne informacije Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, informacija o Pokrajinskom akcionom planu zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini i informacija o planiranim i realizovanim konkursima u sekretarijatu u tekućoj godini, predstavljene su u petak u okviru dnevnog reda sednice Pokrajinskog socijalnog ekonomskog saveta. Evo upravo danas objavljujemo odluku o dodeli sredstava za konkurs za zapošljavanje novih lica i meni je jako drago što smo uspeli da iskoračimo u tom konkursu pa da one ljude koji su primali ljude sa određenog na neodređeno sačuvamo jer znamo kakva je prirodna situacija i oni će recimo po prvi put biti obuhvaćeni ovim konkursom. To je novina koju smo imali i jedna od inicijativa za svaki sledeći konkurs jeste da kod nabavke opreme i mašina vodimo računa o pre svega zaštiti životne sredine, dakle to moraju biti mašine koje su potpuno energetski efikasne da bismo se pridružili tendenciji Srbije u očuvanju životne sredine. U ovoj godini je, prema njegovim rečima, pokrajina opredelila za turizam 185 miliona dinara i preko 200 miliona dinara u oblasti privrede, gde su sprovedeni konkursi za nabavku mašina i opreme i za nabavku repromaterijala. U sektoru turizma su bila dva konkursa za nabavku opreme i za subvencionisanje troškova izgradnje i rekonstrukcije turističkih objekata. Mi smo dogovorili da mesečno jedanput imamo redovno zasedanje turističke organizacije, Privredna komora i sekretarija da bismo ispratili krizu koju pratimo. Mi imamo velika poskupljenja u oblasti sirovina, pre svega energenata, i hoćemo da vidimo kako ćemo mi kao sekretarijat sa tim sredstvima koji ćemo raspolagati u narednom periodu moći još bolji način da odgovorimo na potrebe ljudi. Evo recimo inicijativa upravo iz turizma jeste da se omogući nabavka i solarnih panela i toplotnih pumpi i agregata za gorivo na kraju kraja da bi se upravo spremnije dočekala ta tranzicija i ta teža dostupnost energenata koja je najavljena. Deveta sednica Pokrajinskog socijalno-ekonomskog saveta bila je i izborna. I na njoj je nakon godinu dana predsedavanja sekretara Ivaniševića izabran predsedavajući za naredni jednogodišnji period, predsednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine Goran Milić. Država mora da se zauzme da radi svoj posao, da shvati kolika je opasnost u smislu odlazaka mladih ljudi iz ove zemlje tražeći boljitak za sebe i za svoje porodice, ako ih nemaju danas, onda porodice koje planiraju u narednom periodu da naprave. Tako da je to, da tu sva zvona, otprilike zvone, treba samo da se to čuje i da se naprave nekakvi programi koji će pre svega ljudima dati zaradu od koje mogu pristojno da žive. To je, mada kažu da to nije osnovni razlog, ali je sigurno u vrhu. Na sednici je razmatrana informacija o prisustvu predstavnika Pokrajinskog socijalno-ekonomskog saveta na 110. 111. i 112. sednici Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. Mi možemo da prihvatimo informaciju.